dame, a sad malo tebe da obradujemo. Sada će na scenu da nam dođe prvi dečak za večeras, a to je Stefan Kurbatfinski. Ajde, neki predstavnik, gde je Stefan? Lepo hodaš, slatka mala, nemoj lako da se prodaš. Zato kreni, kreni prema meni. Zato kreni, kreni prema meni. Kreni, kreni prema meni. Možeš da laješ, možeš da režiš, možeš da ostaneš, a možeš i da bežiš. Zato kreni, kreni prema meni. Zato kreni, kreni prema meni. Kreni, kreni prema meni. Jao, kako je ovo bilo uzbudljivo. Ček, samo setim, kako se ovo radio? Pokaži, nauči me nešto, ajde. Izvini. Nema šans. To samo može Stefan, ne može niko više. Da čujemo šta kaže... Stefani Jackson. Nema niko drugi, to ne može. Stefan Jackson, ajde. Ja sam bila opčinjena, znači vi ste spoj i glume i plesa i svega, mislim da ste jedan show program napravili ovdje, bili ste ono, prikovane su oči za vas, bili ste super, stvarno. Mnogo slatki. Da, toliko slatki da u jednom trenutku umalo nisam ustala da vas izljubim. Za malo da izađem i da kažem, stvarno svaka vam čast. Na ono kad je rekao kreni prema meni. To je najlepši deo, da. Dobro. Mene je podsjetio na, ne znam tačno koji deo, samo u kući. Kad ostane, kad dole u podrumu bude, postane pa krene, pusti muziku i krene. Ili početak spota Jacksonovog. Da, može i taj deo i baš iz filma. Plav si, presladak si, stvarno. Oboje ste savršeni. E pa hvala vam. I lepo je što jedni drugima pomažu. Ajde. Ima Ivana nešto kaže. Ja sam samo htjela da dodam da je mnogo lepo što se tako druži, što jedni drugima pomažu i daju podršku, ne samo sad, nego i svi inače. To je super, zato što bez tog kolektivnog čina nema doživlja, nije to to. Hvala Ivana, donesi nam mikrofon, molim te, a ja samo da najavim za sledeću numeru.